ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda. Pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. U narednom satu, u stvari, naši gosti, gospodin Saša Milovanović, direktor Srpskog telegrafa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, gledajte mi vama. Hvala vam. Sa nama je gospodin Marijan Rističević, narodni poslanik. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Da li ćete uopšte moći da nam prenesete makar deo atmosfere sa zasedanja Skupštine? Ne, prvo odmah da vidimo da li će oni da se uklope u ovu modu. Imamo onaj snimak s čačkalicom u zubima u Evropi. Ajde. Ako je režija sposobna. Imamo i ćutu. Dajte, vratite. Možda da probamo njegovu sliku da stavimo u LED. Ne. Aj sad, vratite. Vratite snimak da vidimo ovoga s čačkalicom, tu poslednju modu, kako da postanemo elita. Dajte najbližeg saradnika, portparola od Mike Aleksića. Ti radi za Jeremića, jel? Ne, mi pozdravljamo. Ne, ja navijem protiv Jeremića. Ovo je predizborni spot za taj obračun u stranci gdje on svira harmoniku. A svi su da navijaju protiv Jeremića, jer nema boljeg od Miki harmonike za predsjednika stranke. Čekaj, dajmo, Saša, hoćeš ti da nosiš ovako čačkali? E, ovako. Ovako će najbliži saradnici, evo ovako, u zubima čačkavica je sa čačkavica u Evropi. Zavisi znači od rasporeda zuba. Čačkavica ne može, nije ona za svake zube tako da može lepo tako se namesti. Mora da ima taj raspored, mora da, kao raspored časova kada ima zube, onda je lakše, znaš. Prvi skraćen, treći se gubi, tako, četvrti. Onda možda se umetne. Da. Ali Marijane, pao si mi u očima. Što? Ja sam očekivao da ćeš ti preuzeti situaciju u onoj... U Jeremiću u stranci. Ne, nego juče u Skupštini kad je počeo haos i u tom času jedino se Dragan Marković Palma ponašao kao domaćin čovjek, kao gazda situacije. Kad je on rekao, Žiko, dovedi mi Aleksić na poklonjenje, dovedi mi Srđana Milojević, ovaj odmah trči kod Palme. To je ponašanje. Tako se domaći parlament... Bilo to i tvojih slika, zna. Kada je zvao Milivojića, Milivojić može dve pljeskavice da budu prave. A čekaj, jesu to kučeće? Nekad su bile, valjda više ne radi to. Više ne radi sad to, sad je ova zaštita. Danas izraženija zaštita životinja nego pre 10 godina kad je on prodavao kereće mesu. On je bio kerocidan. Kerocidan, da. Pa čekaj, to je vrsta genocida. Čekaj, ja ne znam kako ovo udruženje... Čekaj, ovo udruženje za zaštitu životinja, pasa, mi ovdje ne smemo da kažemo nešto protiv... Da to nije bilo izraženo kao da... U slavu Šintera. A prema tome... A čekaj, on je... Danas kad te pas ujede, ti ne smiješ njega previš. Kerocidan. Moraš da ćutiš. Kerocidan, da. Jel on to, ja mislim sad... Marijane, ti si malo... Slušaj, izvini, danas kad tu jede pas, ili ćeš da ćutiš ili zoveš Mili Vojevića. Nema treće, redovno. Nema više. Evo, dobili smo nešto čemu se nismo nadali. Ali, evo. Ovo su oni u foajeru. Ne, ovo je pred koreografiju. Šta će oni, a čekaj, oni su posle... Znači, to je prvi put da su došli na vreme. Kao neke litije. Šta su oni napravili? Na tim litijama nosili su moje slike kao Vasilija Ostrovića. Ćuta nosi he. A što je ovdje Marijan zanimljivo? Pravda za Ćuta. Kad se pravi ovaj performans, njih se skupi 50-ak. A kad su trebali da glasaju za smenu Gašića, koji su sami inicirali, glasalo ih je 37. Što znači da ni oni koji su predlog podneli, njih 61 poslanik, nisu došli da glasaju. Znači, 24 poslanika koji su učestvovali u predlogu nisu glasali. Plus još 20 poslanika ili 25, koliko ih ukupno ima. Znači, oni su bukvalno... Nedostupni organima gonjenja. Oni su rekli da je to suštinska sednica, da je bitna sednica, da se mora, da će to glasanje sve da pokaže i pokazalo. Znači, oni imaju očigledno nešto preče od tačke, odnosno od glasanja za razrešenje ministra Gašića koji su sami inicirali. Pazite,
Zamislite tu neodgovornost tih tipova koji pretenduju da sutra budu vlast. Kad se oni ovako ponašaju, da je to kod njih je sve performans, sve držanje ovih transparenata, jedna neozbiljna grupa ljudi, zaista, i to je tužno za srpsku politiku da imamo ovakvu opoziciju koja ne zna ni gde je pošla, ni gde je došla. Ali evo, ti si dugo urednik najvažnijih tabloida, ali ja sam malo naivan, ja sam u nekom drugom filmu i ne znam uopšte gdje da prijavim manijaka. Pojavio se manijak u skupštini i nosi moje slike. Opsednut je. Nije te fan. To nije zaljubljen u tebe. Čekaj. To nam je prvo ako bi ja nešto... Čekaj, ako bi ja to rekao, to bi bio napad na LGBT populaciju, na ne znam. Ne, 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 ne. Čekaj, ja ne smijem da kažem. Nije to napad. Čekaj, ali... Ako on zaljubljen u tebe, to je njegov stvar. A nema pravo da nosi, nek nosi u novčaniku moju sliku, a ne... To je već za razmatranje, da. Čekaj, u novčaniku nek nosi, a ne onda da nosi mene ko Vasilija Ostroškog na litijama u... Pa nije baš to tako da te nosi tako, nije to baš... Stavio ispred... On se to gužva tamo nešto, znam. Nije to baš... Ne znam o kome pričaš, onom Lazoviću. Da, ali on je napao i tebe da mu se mešaš u privatni život, jer ti si posumnio da li je on baš taj čovjek koji treba da se bori protiv nasilja. I ti si, i ti Mladene si rekao da imao neke momente iz života, da ima neku traumu. Ja se bojim njega kao manijaka da nema neku traumu, ovaj Lazović. Šta je tu suština? U čemu je problem? On je opet rekao da vređam u porodicu neki taboj. Znači, kada neko poput Lazovića, on je rezervni lider opozicije. Glavni je Mika Harmonika, on je glavni, ovaj je rezervni. On je prvi do Miki. E, kada on pretenduje da sutra bude premijer, predsjednik i sve ostalo, građani mora da znaju sve što je vezano za njegov život. Kao što znaju sve što je vezano za život i Vučića, i znali su i za Tadića, znali su i za Tomu Nikolića, znali su za sve. Za Milošević, ubili mu se i otac i majka i sve su znali. Za porodicu Ane Brnabić ima dete koje je partner u zajednici. Sve mora se zna. E, i sada kada se pojavi informacija iz Crne Gore, da je Lazovićev otac, pokojni, nije valda, učestvovao u silovanju grupnom strane državljanke, Amerikanke još, nije valda, Amerikanke na Cetinju, njih sedmorica junaka su silovali jednu ženu. Ja ne mogu, ja molim vas da napustim. To je informacija... Napusti, ajde. Šta ja da kažem? To je informacija koja treba da se zna. Ajde, napusti. Ne, ja nisam dužna nekako da slušam. To je informacija koja treba da se zna, informacija koja... Šta bi? Informacija koja treba da se zna... Napusti, ne može ona da sluša vas. Informacija koja treba da se zna, informacija koja je od značaja sutra za građane da znaju poreklo tog budućeg predsjednika, premijera i nosioca važnih državnih funkcija. E sad, zašto... Da li ima nešto manijakalno u njemu? To neka se procenjuje. Psihopata, opsednut sa mnom. Da budemo pošteni. Nije on kriv što mu je otac silovatelj. On ne može da bude kriv. Ali to je informacija koja treba zna. Kao što se zna informacija o predsjedniku Amerike i o predsjedniku Francuske i ko su im deca i šta su radili i kada su pravili da prekršaju to. Vi niste napisali njegovo ime i tek, Marijane, ti si rekao njemu da li je to njegov otac. Ne, ja to nisam rekao. Ja sam tražio samo da on smogne snage da osudi tako jednu pojavu koja se desila kod Berana. I to sam tražio nekoliko puta i rekao sam od prilike da bih ja to uradio sve da mi je taj lik ostavio stan. Postoji sudska presuda. U sudskoj presudi su oni u to vreme mogli da utiču na sudsku. I u jednom trenutku je on rekao da, to je moj otac. Da su dobili manje kazne. Čekaj, on je u parlamentu rekao da, to je... Da, posle jedno, dva, tri puta na mom insistiranju da osudi takvu vrstu pojave tog silovatelja i tog monstruma, on je negde iz trećeg puta priznao da, to je moj otac. Ali nisam čuo da je osudio. Ovo je sve zamena teze. Čekaj, zašto je on napao ponovo vas? Pa dobro, on napada na stalno. A ne, da se mešate u njegov privatni život. Pa dobro, to eto, neka napada, nije problem. Na kraju krajeva vidjet će sudsku presudu, pa ćemo se prisjetimo sudske presude. Čekaj, ako je on pristao, ako je on potvrdio da je to njegov otac, u čemu je problem? Ne znam, vidjet ćemo na sudu. Ne, u parlamentu je potvrdio. U parlamentu je potvrdio. Ne, ja nisam govorio o njegovom otcu, ja sam govorio, on je govorio o nasilju, o... A ne, govorio o silovatelju tom. Ne, ja sam govorio... Neko silovanje oko Berana. Da, njih se dvojica junaka. Silovali jednu ženu, da. I onda je on i posle trećeg puta, ja sam rekao ja bi to osudio tako monstruma, sve da mi je stan ostavio i tako dalje. I onda se on iz trećeg puta, dok su lupali tako klupe herojski, trećeg puta, i on rekao da to je moj otac, ali nije osudio. Koliko sam ja razumem. U čemu je problem? On je rekao da to vi izmišljate. Zašto on vas tužio? To je sudska presuda. Zašto je vas tužio? Smo objavili istinu. Kao to je privatna stvar.
I ako je silovo, to je privatna stvar. Pazite, znači danas kad imate silovatelja... I ako grohće, što je privatna stvar. Malčanski berberin, to je privatna stvar, silovatelj. Silovatelji su privatna stvar. Ne, nisu privatna stvar. O svim silovateljima i tekako treba da se priča. Ako neki političar ima u porodici silovatelja, to narod mora da zna, će sutra narod da glasa za njega. Sutra će onda bude, kao što rekoh, pored Miki Harmonike, on je drugi, do Miki Harmonike. Samo da znate, u prisustvu svedoka, znači negde mjesec dana posle napada onih huligana na ulaze u skupštinu, u Narodnu skupštinu, koji su gled čuda u našem ovom slavnom pravosudnom sistemu, za sada svi oslobođeni, dakle još to nije pravosnažno, pa da previše ne pričamo o tome. Jedno mjesec dana posle toga, dok sam dolazio na parking Narodne skupštine, da preuzem auto, Lazović i jedna grupa oko njega je pokušala napad mjesec dana posle toga na mene. Dakle, su borci protiv nasilja. Ne, ja imam i svedoke za to. Dakle, znači napad u policajce, kako je napad u policajce. Da je policajac napravio neku vrstu beleške. Dakle, desilo se to da je on posumnjao da sam ja poslanik i otprilike pokušao da nasilje na mene. A pošto ovog puta nisam bio sam, onda je junački odustao. Pogledaj, Mariću... A inače je pokušao. Mariću, što je jako bitno, da ja ću u minut pa ću da stanem s tim. Desilo se ovo u skupštini što je rekao ministar Martinović. Po mom mišljenju pogrešio sa izjavom i ne znam zašto se nije izvinio. Samo završi, molim. Treba da se izvini, treba da kaže pogrešio sam, izgovorio sam rečenicu u žaru političke borbe koja nije dostojna, gde sam uvredio ljude, izvinjena se zbog toga. To bi ja uradio kad bi tako pogrešio. E sada, i to su osudili s pravom mnogi. U isto vreme imate, ili 5 dana pre toga, imate ovog lidera opozicije Miku Harmoniku Aleksića, koji kaže vlast je autistična. Znači, imate da on omaloži vlast, pokušava da je omaloži rečenicom da je ona autistična. Čekaj, javila su se roditelji autistične. Samo to, javila se Bojana Mađa. A što je, nisu se javili. Onda je profesionalni mediji, jedan stavio u naslov to da je, oni su nastavili, nisu prepoznali da on diskriminiše autistične ljude sa autizmom, nego su stavili u naslov to. Kada su krenuli ljudi da im govore šta radite, vas sramota, to Bojana Marjević glumica koja svakako ne podržava ovu vlast i mnogi drugi, onda brže bolje su to sklonili i o tome ta tema se zatvorila i više se ne priča. Znači, kada Miki Aleksić uvredi decu obolelu sa autizmom, od autizma i ljude uopšte, tako što vređa vlast, pokušavajući vlast da proglasi, pazite, to je mentalna retardacija, imate mentalnu, piše u tome kakva je to bolest, pa pokušava da uvredi vlast na taj način, vređajući ljude, to je onda okej, to se brzo skloni, a kad Martinović isto pogreši, uvredi ljude koji nemaju decu, što je, onda se to digne na pijadestar i samo se o tome priča. Pritom ja kažem, ja ga osuđujem, treba da se izvini i sve ostalo, a osuđujem i Miku Harmoniku ovog sa spota koji vređa obole od autizma. Tu ima neki vada znak jednakosti. Ne može ovaj koji uvredi da bude, on je sad naš elita, Mika Harmonika bi elita, by the way, ali dobro, i on je sad elita i njegove... Znači, čačkalicom u zubima u Evropi. Da, to je elita, ali to ćemo stavimo sa strane, a Martinovića ćemo zapinjemo do sudnjeg dana. Šta se desilo zapravo? Oni su vređali Martinovića. Martinović je govorio da žrtve kampanje između Jeremića, koja ja svakako ne podržavam, i Aleksić. Dakle, tu postoji neka borba u njihovoj političkoj stranci. Ja mislim da je to stranka Mike Aleksića bila i da je samo prevedena na Vuka Jeremića, da ovaj to pokušava da vrati. I danima je on kao neki predlagač, danima je... Čekaj, on je kupio stranku od Aleksića? Ja nisam rekao kupio, ja sam... Možda ugovorom poklonu. Da je ta stranka kao renta kar stranka... Dobro, ali ta stranka je bila nekad udruženim regionima sa Dinkićem, a je bila Stadićem i Čedom Jovanovićem, Čankom, ne znam s tim. Kao da je renta kar stranka i sad verovatno Aleksić, da je Jeremić bio nešto vešti nego prethodnici, sad Aleksić želi dovoljno da povrati stranku, to je njihova stvar. I mi smo žrtve te njihove kampanje bili i Martinović je govorio u tom smislu da već danima smo žrtve te kampanje i da zloupotrebljavaju smrt svakog čovjeka, svakog deteta, da to unose u politiku. I dok je govorio o deci, oni su mu non stop dobacivali, on je rekao ja imam 3 dece i tako dalje, i tu je krenuo konflikt. Ove što grohće iz Kruševca, u čiju zaštitu su juče stali, zaboravili su da stanu u zaštitu. Mlade gospođe također iz Kruševca, koja je potpredsjednika
Srpske napredne stranke, koja kad se javila za reč, ovaj počeo da grohće. Dakle, to je neki aluzije isto. To je njegov maternji jezik. On vjerovatno na takvu vrstu jezika ima pravo, ako mu je maternji jezik. Samo što mi moramo zatražiti neku vrstu prevoda. Pošto je materni jezik, ma koji bio, makar roktanj. Pa ima izraka pas. Ono tome kakve pljeskavice, prodavljaju se mislio je njegov jezik drugi taj materni. Dobro, pas koji lajev nije dovoljno pečen, to je stara izraka. Mešanac. Da možda poslušamo šta se i govorilo na skupštini ili da možda nastavimo sa... Nije, dok se Palma ne pojavi... Ali evo ovdje ima, da vidimo poslu. Ne, ovo je ovako, nezanimljivo. Kad Palma ustaje, evo... Palma se sprema. Đuka, jedan od naših najvećih hirurga, govori, pokušava da ih prizove pameti, međutim to teško, citira Cicerona, oni niko nije čuo ko je Ciceron. Ali gledaj to, Mariću, recimo, zašto si među ostalog ti napada, evo malo ti dam neki kompliment. Ti si čovjek koji je mnogo dosadan, jer si pročitao mnogo knjiga. Ti kad si pročitao mnogo knjiga, izazivaš frustraciju kod ovih studenata nesvršenih, kod ovih ponavljača. Ti si čovjek prošlosti. Znači, budućnost je u ponavljačima, u jediničarima, u onim ljudima koji ništa ne znaju. To je budućnost. Ali moraš da shvatiš u čemu je problem. I te knjige što si čitao, to je bez veze. Ne, moraš da shvatiš. Moj prijatelj Neđa Dražić Belima je savjetovao ovome Lazoviću da ako bude nosio moju sliku, sve one knjige koje sam ja prvo preći u njegovu praznu glavu. To je dobar put. I on je počeo da nosi tu moju sliku i jer je... Hoću da kažem, znači... Ja sam u to verovala u šestom razredu kad smo dobili fiziku. U ovim ljudima koji nisu mogli završiti srednju školu, koji su ponavljali, koji su lideri opozicije, pa to je budućnost Srbije. U nepismenima. Znači, nama pismeni ljudi, učeni ljudi, dosta je učenih ljuda. Saša, dosta je bilo terora odličnih đaka, oni su propastili Srbiju, mora da dođu šansu i ovi nepismeni. Kad se gospodin Aleksić Mika Harmonika poredio, kaže, postoji enciklopedija ovih slabih đaka i kaže, tu su Darwin, Churchill, on se stavi u rang Darwina i Churchilla. Mi se njemu smemo što je ponavljač, on u stvari genije. Vi ljudi ne vidite da on genije. Čekaj, on se uopšte nije naljutio, zove to objavio. Ne, on je genije. On se ponoši. On se stavi u red velikih velikana, istorijskih velikana se čovjek stavi u red. Ono, mi smo ustavili tekst u novinama Malac, genijalac, ono, bukvalno, tu su sve genijalci i Mika Harmonika je sa njima, tako da je on ozbiljan kandidat za predsjednika Srbije budućeg i ja mislim da je u njemu budućnost, da je velika budućnost sa njim, da ćemo daleko da stignemo. Samo da prođe evoluciju. On je negdje na početku, na prvim stranicama, porekao čovjeku kod Darwina. Ja mislim da on pokuša mene da citira. Čekaj, oni tebe kradu, hoće da budu ljudi iz naroda. Ja sam jednom rekao, kad sam vidio tu njihovu vrstu ponašanja, da ja nisam verovao da je čovjek postao od majmuna, ali poslije njihovog izlaganja jednog sam rekao, sad počinjem da verujem. Režija, nastavite ovaj prilog iz Skupštine, dok Palma ne preuzme situaciju. Dok pominjemo majmune. Mi smo imali istaknutog gospodina Vladetu koji je poredio ministra Vesića sa majmunom. Vladeta Janković. Da si vidio njegovu siloviti juriš na govornicu. I on je poredio. Ja sam bio oduševljen. To je čovjek koji je intelektualac, koga oni predstavljaju kao etalon divnog ponašanja u Skupštini koji drži moralne prilike. Ovo što ja pričam su objavili... A čekaj, ovi ranije radovi komuniste, to ništa. Samo Marito, završim. Ovo što su objavili na pola rečenica, ovo su objavili ovi njihovi mediji da je poredio ministra sa šimpanzom i to je bogugodno, to je mnogo slatko, to je zanimljivo. A kad nekome od njih kažete, probate napraviti tu auziju, vi onda kažu, ao, fuj. I sad zamislite njega koji on nekome drži predavanje o tome šta je lepo opštenje, kako se razgovara u javnosti, u skupštini, koji takve stvari ispaljuje, mrtav ladan. A valja sa te akademske, mi to ne možemo dobacimo, to je, recimo, Mika Harmonika neće nikad dobaciti do Vladeta, iako će on možda da se trudi. Ali to šimpanze, ovaj deo sa šimpanzom, to može i on da razume i dotle će on da dobaci sigurno. Je li režija sposobna da nađe pravo? Da, evo da vidimo, pogledat ćemo to, a onda ćemo i nakon pauze ponovo pustiti da slučajno ne bude da neko nije video. Evo da vidimo. Jer ste tražili ove tačke dnevnog reda. Aleksiću. Borko.
Idi mi pozovi ovog Aleksića. Budi ga. Aleksiću! Aleksiću! E, pa kako na jednog, jedan bokser, jedan ovde, evo, ima i privatnih detektiva, predsjednika nekih omladinskih stranaka i Ćute kome je inače ulaz zabranjen i na sve to kako još... Kako su oni dozvoljeni ulaz u bife? Ne, kako su oni njega uveli? Ne, u bife mu je dozvoljeno ulaz. Čekaj, ali, to da, je u redu. Kaže Ćute, u bife možda ide slobodno. Dobro, ne, tamo ne pravi problem. Oni su napravili živi zid oko Ćute i uveli ga u parlament. Kako je to bio? Jer ne, izašao je naslov u novinama, Ćutu su uneli u Skupštinu. Je li to stvarno ne, tako ne, ili je to opet neko poređenje? Pima, što se kaže. Ne, oni su hteli da naprave juče neku gužvu i to je predupređeno. Dakle, niko nije hteo Ćutu da izbaci iz sale, odnosno on je udaljen sa sedmice, ali mi je dopustili da bude prisutan u sali, znači imaš meru opomena. Pa čega, oni na jedan dan udaljeni? Opomena dobijete da meru oduzimanja reči i na kraju dobijete meru meru udaljenja sedmice, što znači da neće dobiti pravo da govori, ali niko to od nas nije sporio da ipak bude prisutan u sali da bi prevazišli te neke sedmice. Ja se plašim da se Ćuta od tuge što ne može uđe na sedmicu da se dođe alkoholu. Ako ste pažljivo gledali taj lepi kulturni Vladeta Janković u silovitom jurišu na predsedavajući sto. Ja sam naprosto bio dirut kad je on to zaleteo onako. Ja sam mislio da se on drži na distanci ovako. Iznad ne kaže da to su rani komesarski. Kažu da su to bili njegovi rani komesarski radovi. Ima ljudi koji su bili zajedno sa njim u stranci koji govore da on baš nije bio tako uvek demokratski. Milenko Jovanov, ako na njega misliš kad mu je rekao u Skupštini, brzo se Vladeta uštopovo, setio se ovih svojih dana. Svojih ranih dana. Ali nije mu problem da on intelektualno superioran vređa ljude, to mu nije problem, to je lepo. Da. Ja sam očekivao i da ste... On mora se predstaviti kao čovjek iz naroda. Iz Marinkove bare, jel, malo. Stepana Nemanju na rame i u Marinkovu baru. Napoje Borču, napoje prigradska naselja. Jednu stvar... Napoje Stepana Nemanju. Obrenovac. Mariću, jedna stvar. Mislim, ovaj Mika Armonika. To je lik koji Radoš Bajić ima... No dobro, nemoj mi priviti to. Ali dižu bre mi, to je najde. Koji ima Radoš Bajić, koji... On je napredak za Luka Jeremića. Da pozne Aleksića. Ne bi me iznenadilo da... Da ste pitali Miki Aleksića da li zna neki Njutnov zakon i da nije znao, vi bi se onda čudili. A kad to ne zna Vuk Jeremić, onda on to cool, jel? A to je Cambridge, on je završio... Ono je akcija, On je završio fiziku Miki na Cambridgeu, kako ne znam? Mariću, Miki Aleksić je rekao jednu stvar, Mika Harmonika, rekao je, predsjednik Srbije je time što je govorio njegovim jedinicama i ocenama iz srednje škole u Trsteniku, uvredio sve loše đake ili, da ga citiram, one koji nisu imali baš mnogo sreće. Koji nisu imali mnogo sreće u školi. Opet ovaj. Pazite sad kao... Ja moram da stanemo. U školi se uči, nema sreće tu. Ma ne, moram da stanemo. Sačekajte malo, Nastavljamo razgovor na temu pretnje praznom puškom odmah nakon kraće pauze. Mi smo pozvali ovog malog Aleksića. Ipak se je suvereno Palma, domaćin čovjek, vidi se. Ja mislim da je Palma se ovako ponaša inače kad ovaj zove muziku tamo u Jagodini. Pa mislim da je možda pomislio... Dobro, on to naručuje po muziku. Pa dobro, ovaj Hrvika. Dobro, mogu se. Ali dobro, nije baš u redu. Možda. A uzeli ste nešto što se desilo posle 15-20 minuta. Dakle, predsjedavajući Narodne skupštine je uporno pokušao da da reč govornicima. Neki su odustajali, neki nisu i kada je došao red da govore palmini predstavnici, to nije bilo moguće i Palma je verovatno nije navikao na takvu vrstu gužve, misleći da oni ničim nisu zaslužili da budu prekidani, pokušao da uspostavi neki red na način na koji je to snimljeno. Ali da vam kaže da je Miketić išao od klupe do klupe. Znate kako to rade? Prvo te opsuju i staviti telefon onda ispod i verovatno telefon uključe tekno. Oni prvo opsuju nešto? Opsuje nešto? Ne, dođe pred tvoju klupu, opsuje nešto, a onda posle toga uključi telefona. I snima što nije čak baš da... Čekajte, po pravilima to nije dozvoljeno Narodne skupštine, zamislite kad neko ide pola sata. Evo, Miketić misli da će biti novi lider Srbije. Ali čekajte, se završi mandat Miketića. Ma sačekajte, Miketić, pa Miketića ni ovi iz opozicije ne znači. Sačekajte malo, prvo Miketić isto ima okriš s policajcem, ali nemojte sa Aleksićem tako, ja navijem za Aleksića. Ne, poljoprivredna poljoprivredna. Sačekajte malo, ljudi. Da čujem, ajde. Vaj za ovo. Sad zamislite da je Miki Aleksić imao priliku da mu
da bude unuk nekog komunističkog funkcionera. Pozderca, ajde. Kao neko što je, ko je unuk sa dete Pozderac, koja je bila potpredsjednik veće u Narodnoj skupštini, koja je učestvovala u donošenju ustava iz 1974. godine, kojim je Srbija razdrobljena. Dakle, ja verujem da taj harmonikaš Miki Aleksić to ne bi uradio. Zamislite da, je njegov otac bio direktor naftne kompanije za vreme Slobodana Miloševića i da je Miki Aleksić je školovao kao, kao Miško Jeremić. Da, kao Miško Jeremić. I sad svirao saksofon. Sad zamislite, razumeš kako bi to Aleksić bilo. Aleksić jadan po kafanama, ja svirao, ja ložjak. Ja mislim da je u prilici bio Miki Aleksić, da je bio u prilici da ima taj neku vrstu pedigre, taj to. Pedigrea kao što je imao mali Vuk Jeremić, dakle ništa viši rastom. Dakle, ja mislim da on ne bi sa Kanterom Bajdenom ne bi pravio kombinacije, ne bi bio belosvetska lopuža, ja to tvrdim. Ali evo, Bože moj, ovaj rastegao harmoniku, vi sad svi na Mikija na harmoniku, evo, pravda za Mikija. Čekaj, ali Saša izgleda lobira za Vuka Jeremića. Saša, meni je malo sumnjiv. Pa ja lobiram za Novakovića. Ne, priznam ga. Meni je Mika harmonika. Svako bira svog. Ali zamisli sad, recimo da je Mika harmonika bio predsjednik opštine i da je sa tastom opelješio opštinu sa 700-800 hiljada. To se desilo. To se zaista desilo. Čekaj, te tužio za to. Te ugovore sam ja pokazao. To se desilo. Te ugovore sam ja pokazao. Ali nije me tužio Mika harmonika. Tužio me je budući predsjednik Aleksić. A Mika harmonika me nije tužio. Ne, ja imam te ugovore da ću. Čekaj, tu nema ništa sporno. Ne, ja ste ugovore pokazali. On je s tastom uzimao pare. Uvijek imao smislu za biznis. Ne, njegov najveći greh je bio što 3 godine nije dolazio na posao. Skoro 3 godine nije dolazio na posao, a primao je platu u Narodnoj skupštini. A ona je bojkot, navodno. Dobro. On je stao u odbranu loših đaka, pošto je sam bio loš đak i vajda... Dobro, ti profesori su čudni. Vajda hoće... To su bili profesori iz nenarodnih režima. Da li bi on, da je on bio unuk sa dete Pozderac... Čih bi profesor njemu smeo jedini? Sačekaj malo, zamisli... Ajči, ti si prešao Jeremićevu stranu. Stani malo, koji vam je djelo? Pa vi sve gradska deca napali ste na malog... Ma nemoj napadati na malog, pa mrzili ga profesori. Zamislite bi unog sa dete Pozderac koja je bila direktor gimnazije. Da li bi onda imao jedinicu? Ja vas pitam. Ne bi. Jer vi mislite da je Vuk Jeremić bio nešto bolji džak? Nego šta sad ova bila direktorka? To su te okolnosti bile. Nisu ga mrzili profesori i tako dalje. A Marija... To se vidi u tom obrazovanju, u pravosti Marijane. Ovo je bio međunarodna lopina, a ovo je domaća lopina. Pa to se vidi ta razlika u obrazovanju kad ti uspiješ da dođeš do ovih međunarodnih organizacija i sa njima da cepaš milione, a ovaj u Trsteniku mogu da pljačka 700.000 evra. Ma ne, to neke pare. Da. Ja mislim da bi Aleksić setio akcije i reakcije da su njega pitali za neke od Newtonovih zakona. Zamisli neku školu... Ovo je završio fiziku na Cambridgeu, a ne zna Newtonovih. Ma nije znao, pa to ste vi novinari provalili. Nemoj to sad, pusti sad. Pa dobro, šta su ti Newtonovih zakona? Pusti sad knjige. Pa ti si čovjek sa sela, pusti ti sad knjige to. Pa dobro. Aleksić je čovjek budućnosti, on je čovjek koji treba da preuzme stranku, evo da malo pomognem i ja, on je... Nije on da preuzme, on, to je on... To je njegovo, brati, to je njegova stranka bila. Ali sad šalu na stranu... On hoće samo da je povrati. Iz ovog primjera se vidi kako bi ta grupa rentakar političara se ponašala... Kako bi se ponašala kad će oni da se pobiju za fotelju unutar stranke, gde Novaković izlazi priča, podržava Aleksića pre izbora, pre uopšte te skupštine njihove, onda izlazi Sanda, vraća ga na fabrička podešavanja, podržava Jeremića. Ovo, ja za mene ću posebna priča. Ali, hoću da kažem da građani treba da vide kako izgleda ta surova borba unutar same stranke, kako bi ta grupa ljudi sutra upravljala zemljom i na što bi ta zemlja ličila sa svima njima ovakvima. I ja se tome ne radujem. Hoću da kažem još jednu bitnu stvar. Pogledajte na što danas liči Demokratska stranka. Demokratska stranka koja je trebala da bude korektiv, koja je trebala da možda bude ne samo stranka ovih, kako to oni voli da kažu, građanista, nego da bude catch-all stranka, da bude šira, kao što je bila, ne znam, počela da bude u periodu Đinđića. Našta ta stranka danas liči sa ovim gospodinom Zalutovcem? Znači, bukvalno zalutala stranka sa
sa gospodinom za Lutovca. Ali on vodi Srđan Milivojević. To spominjete Lutovca kad stranku praktično vodi Srđan Milivojević. Ja se držim... Mene počeća na Pekića, Mišura, Đinđića. To je onako kad pogledam Srđana Milivojevića. Lutovac je hteo da tuče Milenka Jovanova, on je isto se pokazao... Da, dobro, ali da vidite kad se Marinika izbeći, to čudo. E, čekaj, dajmo Marinika. Kako si ti s Marinikom? Jer ti nju znaš kada je bila i kod Čanka i kod Žitkovića? Ja sam kod evropskih parlamentaraca, se pitao evropske parlamentarce pred njom. Ona je neki ko predsjednik POSPA, to je parlamentarni odbor za stabilizaciju i pridruživanje, koga čini pola evroparlamentaraca, a pola mi. Onda sam ja pitao ovu Moreti, koja je također u nekom katarskom nekom... u nekom katarskom problemu ili kako to zovu, afera. Afera Katar, nešto. Neki su hapšeni, neki još čekaju. Ko nije nešto ukrao, taj nije Moreti se vrlo brzo sa njom nešto sprijateljila. Ja pitam gospođa Moreti, je li, da li negde postoji Evropi političar koji je nekad bio novinar, koji onda prešao u politiku i onda postane pokrajinski ministar i onda kao pokrajinski ministar javnim novcem finansira narkodilera i njegove aktivnosti. I posle, zahvaljujući valjda tom datom novcu, zatraži od tog narkodilera da iseli određenog novinara koji se njoj ne dopade. Ja pitan da li bi u Evropi neko mogao posle toga da se bavi politikom i ona me onako čudno gleda, Marinika još čudnije, pravi se nevešta kao da nije bila u tom. Inače, Marinika poznata i po tome što je izmislila nož u moje ruci kad sam dobio batinan ulaz u narodu. Da si imao nož, perorez. Ej, ta je izmislila nož. Žena je izmislila farmu kokošaka, narko kokošaka, pa to je mnogo veće od jednog noža što je izmislila. Ona je poznata po tome. Da si ti njih napao. Kad ona jurne, ono, znam, kad ona jurne... Meni je ona super u smislu, bila je u svim strankama. Ona tačno zna sve. Nema stranke, možda samo još u SNS da uđe, nema stranke u kojoj nije bila. U svim strankama je bila. Svi traže... Ne postoji stranka u kojoj Marinika nije bila. Jednostavno nema stranke u kojoj nije bila. Jehovini svedoci. Da, pa dobro, eto. To je verska organizacija. Ona verna stranci svoja, a kad je bila Koživković, ja kažem, on pametan, naprosto zrači. Ona verna stranci svoja. Dobro mislim. Ili ja joj dobacim, kako ti se danas stranka zove? Kako ona? Onda ona razmišlja. Ne zna, nije. Pazi, rečenica. Kao Haljinu. Rečenica, ona razmišlja. Imaš ljudi koji misle i ljudi koji imaju mišljenje. Ona ima mišljenje. Svako jutro ga dobije. To je moj stav. Tako mislim. Ja mislim. Mi gledamo to na televiziji. Ona ima mišljenje. Ti si tamo. I ovi ljudi govore iz svoje glave ili im neko... Ili Šolakove glave. Ili Šolakove. Ne, ja sam im predložio da Šolak bude nosilac izborne liste i Đilo da se bude... To je bilo pošteno. Ne, to bi bilo pošteno. Ne, ovo je važno predstavljanje. Ova sednica je na to ličila. Ja sam ih zamolio, ljudi, ajde da budemo na čisto. Ajde lepo nekom Šolak i Đilas budu nosioci izborne liste, idemo na izbore i probajte na izborima da osvojite Telekom i šta već. Da se stranka zove United Srbija. Ili šta već Šolaku treba. Pa ovo je gotovo nezamislivo da jedna strana televizija organizuje protest pred domaćom televizijom. Pa to nema nigde. Je li ima još nešto što smo mogli da zaključimo sa jučerašnje sednice ili... Je li izvučao neki zaključak ili kad je predsjednik Skupštine napustio? Zaključak je da je Gašić dobio poverenje, dakle od onih 61, odnosno za sednicu je za sazivanje bilo 85 potpisa. Od tih 85 potpisa, 61 je potpisao, znači 24 se već predomislilo, nešto su mi sumnjivi, a 61 od tih 61, opet 24 pobrali. A da su ovih 37 još jednom pitali, vratno bih 15 glasalo. Saša, šta ti očekuješ? Ne, tih 37 će reći da nikad nisu glasali. Ovo je borba za pozicioniranje. Oni će međusobno više da se napadaju nego što su napadali Vučića. Sad, kad krene... za gušu, za grke. Tu su jedinstveni. Šta se dešava? Nažalost, tu su jedinstveni. Jedino ih drži mržnja prema Vučiću. Jedino to. Ali međusobna mržnja, to je haos. Ovde se vidi sada, prvo, treba mi minut da sve to objasnim. Vidi se ta pokvarenost, zloupotreba, tragedija političara bez programa koji su to iskoristili. Ustali muziku juče. I to je... Kako muziku? Uzimamo završi, molim te. I to je, znači, prvo, to će ući u istoriju beščašća političara da koriste tragedije koje su zadesile sve nas kao politički program. Poslije toga, te ljude koji su izašli na ulicu, oni su prevarili te ljude koji su imali neki svoj revolt, neko uverenje koje je pogodila ta tragedija, svakog je pogodila tragedija, oni su njih prevarili, oni su njih obmanuli, oni su njih zvali na gazelu pa pobegli iz gazele, držali njih tamo do 4 ujutru da šetaju bez cilja, bez ideje, onda su ih šetali po gradu levo-desno, da bi na kraju rekli sad idemo radikalizaciju.
sindikalizacija je bila isto što i prvi protest, samo nije bilo na gazeli nego na autokomandi. Znači ljudi koji nemaju ideju čak ne mogu ni taj protest da organizuju kako bi neko organizovao, pokušavaju da se sakriju iza građana, da kažu kako su ovo građanski zahtevi, a u stvari su njihovi. Znači ceo taj njihov performans je jedna velika sramota i građani to vide. I to će na kraju da pokaže rezultate, zato beže od izbora. A dok sve to rade, da su posvetili neko vreme programu pa da kažu uradili bi ovo, promenili bi ovo, promenili bi ono. Oni, vi niste čuli ništa od njih, od nijednog od njih, da bi oni nešto unapredili. Što valjda govori da Vučić sve što je uradio i ljudi sa Vučićima je sve dobro, jer oni ništa tu neće da unaprede. Oni se drže samo kao pijan plota tih nekih niskih strasti koje pokušavaju da kao svoje pogonsko gorivo političko istaknu i na bazi toga da dođu do nekih sutra pozicija. Čekaj, a Zelenović pomenuti, čovjek gotovo poziva otvoreno na revoluciju u Skupštini. On kaže, nema izbora, ne treba nam izbori, ali onda... Idemo na blokade. Znate, idemo, blokirajte sve živo, šta stignete. Zove ljude... To je nasilje. Zove ljude da rade krivična dela, ne samo taj dan kad imaju... Nego kaže, svaki dan idete, blokirajte. Poziva ljude, znači, na takve stvari koje nigde u svetu nisu dozvoljene. Pogledajmo u toj demokratskoj Francuskoj šta se dešava. Hvala Bogu, pa Srbija nije takva. Hvala Bogu, pa Srbija ima daleko mudriju vlast. Ali očigledno, od juče se to širi po celoj Evropi. Ja sam juče to govorio, da oni treba Gašića da drže kao malo vode na dlanu, da mu daju neko opozicijno odlikovanje ili diplomu, zato što svugde u svetu, u tom demokratskoj zapadnoj Evropi na koji se oni pozivaju, pa naveo sam primjer Holandije, Belgije, Francuske, pre ovoga, ne sada, sada evo, i previše radikalno, na koji način se postupa kad neko blokira autokute, pa čak i u Sloveniji koja... A koja je to rešila sa uzavcem, vodenim topovima i tako dalje, što ovdje nije bio slučaj, pa su ovi bivši lokatori koji su prerasli u blokatore, blokirali, znači nasilno blokirali gazelu i svugde bi policija u zapadnoj Evropi reagovala po evropskim modelima i to rasterala i razjurila. To se kod nas nije desilo i sad zamislite to čudo da neko ko je pošteđen svih tih demokratskih postupaka odjednom traži odgovornost ministra policije, zato što nije primenio evropska pravila, na njihovu sreću to nije primenjeno. Mada sam ja u govoru rekao da bih ja to, da sam bio ministar policije, uradio na način na koji to radi u demokratskoj zapadnoj Evropi. Ali ovo što naša vlast da, ja bih to uradio, fleksibilna i što ona dozvoljava da i što, ona gradi, dešava, i što ona gradi puteve, što ona da ima dozvoljava da se to dešava, ja to, iako dragi građani, iako nas maltretiraju stalno, blokiraju puteve, blokiraju život u Srbiji i življavaju se nad strancima koji treba da kroz našu zemlju prođu i da kažu kako je lepa ova zemlja, ne znači negativna iskustva. Opet je to dobra cena u odnosu da izazovu neki sukobi, da se ljudi tuku između sebe. I kogu god da svi trpimo, bolje da trpimo nego da dođe i do jedne krvave glave. Kakav god da je pozadina ovoga što oni rade, a znamo da nije namera časna, bolje je i ovako nego da imamo bilo što drugo. Ja sam za red. To nasilje oni su ulice da se vrati u Skupštinu, pa nek se podave međusobno. Ja samo kažem u postojećim okolnostima gdje vi imate blokiranje. Bolje u Skupštinu da se vrati. Ja samo kažem u postojećim okolnostima gdje imate to, bolje je da se policija ovako, i slažem se ovo sa Marijanom što je rekao za Gašića, bolje da mu trebaju dati ulikovanje, bolje da je ovako nego da bude bilo kakva tuča, bilo kakva slomljena glava. Bolje je ovako, neka svi trpimo. Ne, ja smatram da se vrati u Skupštinu, da Skupština bude kavez. Ne, šta imam da ja blokiram? Pa ne možeš da se davite. Ne možeš svojim pretaranim slobodama da odlučeš u slobodama drugih ljudi. Ja se tim slažem. Ne možeš na nasilan način da prečaš prava drugih ljudi. Oni nemaju meru, ljudi. Oni će ići sve gore. Jednom neko mora da ide. Marijane, to su tvoji drugovi. Ja nemam ništa. Moji drugovi. Pa ovi koji su... Pa ne, tvoju sliku nosiš, to moji drugovi. Moji drugovi, a... Da, tvoje slike nose, ja ne vidim da nose moje slike. Mariću, ja sam njima svetite. Mene kad vidim samo opsiju majku, znam. Mariću, zapostavili smo jednu. Zapostavili smo Ćutu. Nismo ga zapostavili. Moram jednu rečenicu za Ćutu. Ćuta na tajkunskoj televiziji, kad je bila ova poslednja blokada autoputa, i kaže, o, Ćuta, Turci ne mogu da prođu, nema Turaka. I kaže voditeljka, dobro, šta ćete s Turcima? Nema da prođe milion Turaka, ima. Milion i pol. Ona kaže, dobro, ali kao ljudi prođe. Nema, ima i oni dosete. Ćuta, hoće kosovski boj da zapodrine. On hoće car Murat i da ide u...
Neće suski broj car Ćuta hoće pa ne znam jel on ima da plate. Ne znam da li je siguran da baš u to pravda za Ćutu, on ima pravo na svoj litar. Tako je. Dnevno. Dobro, on je naš maneken našeg Rubinovića Vinjaka. Ne, ja mislim da ste pretarano oštri prema njemu, treba budete oštri prema Zelenoviću i Lazoviću, to su jedni prevaranti. Ćuta se bavio prvi od njih tim ekološkim problemima. Da, on prvi je jedini, sačekajte malo. Ja sam gledao ko je po toj zelenoj agendi navodno ušao u parlament. Jedino je Ćuta sa Stare planine doveo jednu gospođu, ja to poštujem. Dakle, jedini ko je sa terena gdje se bori za život u sredinu doveo jednu građanku koja je narodni poslanik. I sa te strane ja mislim da je on čak pošteniji od ove dvojice koji su na... Znači da ne podržavamo Aleksića, nego na Ćutu da pređemo. Evo, Aleksića da mi zaboravite. Šešelj je ovdje rekao da bi on pustio i na prijemnom i na svim ispitima Ćuta bi jedino ko njega povozio. Ne, ova velegradska lopuža mu Jeremić bolji. Ne, Aleksić, ne, bio ko, ni Vuk Jeremić, da bi Šešelj mu dao ocenu. A ne, vama je Jeremić bolje rješenje, ova beogradska lopuža. Zašto možda da ste gradska lopuža? Ovo isto stanika, pa je ono jebote, ovo isto stanika, nećemo njega. Možemo da dovedemo i te ljude da onda u poređenju Jeremić, Aleksić, ja to ovo. Evo, pozivamo mog prijatelja Ćutu, nek dođe, prošli put me izvređao i ja se ne ljutim. Ovo što je mene izvređao par puta, nemaš pojma. Ne ljutim se, može Ćuta dođe. Pa njemu je se oprošteno. Ovdje sam otvoren. Na šta da ga zoveš? Mariš, zove ga u rano jutro. Ne može da stigne još da bude na brifon. Ne, ujutro je iz kafane. Pod mračnom silom Rubinovom neće biti u pet ujutru. Boli ga ruka ujutru. Odličan je iz kafane ujutru. Boli ga ruka ujutru. Misliš da noć da u dan pretvara? Ne, boli ga ruka ujutru. After kod Marića. Boli ga ruka ujutru. Uvek mu neko stane na ruku kad izlazi iz kafane. Dobro. Boli ga ruka ujutru. Kafana je za ljude. Nemo mi ništa protiv kafane. Kafana je za ljude. Odlična institucija u ovoj zemlji. Podržavamo sve. Da, dobro. Razmijenili smo po koju reč i pokušali smo da shvatimo šta se desilo, ko je uspeo. Čestitam, ko nije, više sreće drugi put. Nastavljamo s ovom. Ićemo malo žetvi da raspravljamo. Hvala vam što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa.